Zategni se. Ja mogu kad je tako Bogom da. Zategni se. Podigne čašu tu flašu jeblati. Nema je ovaj vidjaka. Živili! Ajde! Živili! Samo žustro. Njegov doveo. Slenike puni. Biće opet tamnić. Dobro, draga gospodo. A sve je trebalo bolje. Imamo. Ne stavljamo. Stižeš sigurno. Ne stavljamo. Predlagao se ja ti. Prijatelj, misli koja je Daj metimo koji kapu na Nosi glavi. kapu, prijatelju. Misli koja je Stepantovaka kada. Nemoj. Nemojmo štramplice nabiti. Neće. Ne, mom čiška i štapice nećemo. To kume, Bog te pomogao. Niko sutra televiziji, sad gledate, večeras gledaj sad. Neka. Sutra si napravio program, priko je. To ja radim. Tako je, sigurno. Vidim da se sad moram sad paliti. Nema da taj ražanj uzduž, bo moram to kako isprijeka. Da se baš vide krvci. Ono koje snimaju što nisi snimio. Ja rekao, Tuđman, odmah bi ruka nade. Dobre. A Šešelj imaš gdje? Sad si snimljen, što probamo shvatiti. Steo! Jarančinu!